zgrade. Gdje ste? Gdje ste? Ha? Cirkus pive! Ili papučice ove. E, znam, moj ili. Mr. Bean, bro. Pokaži, pokaži. Spreman je za petak. Ready to run. Samo svecom u glavu. Meni sad, boga mi 11-12. Do 100 mu je ostalo još 3 kilo. Koliko ti je ostalo kila? Pa, bilo je, što je bilo, kilo i pol. Preko, radio sam trening i bio sam 15 minuta unutra i to je to. Morit ću malo, pojašt ću malo nekog voća, možda malo gde grize, malo ga leda i to je to. Janko, što ti kažeš? Što baki. Tu si, brate. Lagano. Ti si prošao, brate. Prošao sam 15 kilo. Pa gde živiš ovdje? Dole, dođi. Ma kakvi vođen ovo smeće, ove lage. Ovo ne... Pa mi pokazuje, 93 mi pokazuje. Vidiš se stavio peške preko stomata, vidim. Ne, ja snimaš, znaš. Stavio što upoš ima pločice, bro. Da. Alo. Ima boiler. Se jede nešto, brate? Da, najgore ne. Ništa? Malo sam gledan i to je to, ali gleda nisam uopšte. Hoćeš malo, brate? Ne, ne, lagano. Alo, sve je ođe, baki, vjerujem. Koliko ti, koliko ga kilimiš? Malo te ne sam tačan, imam 400-500 grama primjer. Odradili smo trening, udarao fokusere, malo istrčao, malo vozio na skije. Bio 15 minuta u saunu skinu, skoro 2 kilo. Što ne kažeš, brate, da si pobegao iz Burger Kinga, brate? Ne, išao sam s vama i samo stojim, kao bolesnik. Nema reakciju nikad. Zato je Angela... Ne možete, alo, ne možete da me slomi. Ne možete me slomit, nema šanse. Zadovoljan? U gram, koliko su imali? 79 i 800. Šta sad? Sinoć sam ja skinuo kilo, bio sam možda 500 grama preko spavanje, kad sam legao, zaspao kod top. Otišao, znači još koliko? 700 grama. Ništa, sad punjenje, sad najbolji dio. Jesi jedva ustao, a? Ma jok. Ilkine, imamo budilnicu. A?